Ja sam morao da pevam moje Aleksandri tamo u studiju. Blago onom koji ima našu plavu Aleksandru. Hvala baš. Ovo je pesma za naš hollywoodski separe. Alex, potpuno u skladu sa tobom. E, da, Alex, pa da, lepo sam ja rekao. Blago onom ko te ima. Pa kako me dočekujete, tako uvek uz pesmu, uz veselje. Još kad bi uz to išla i neka hrana, to bi bilo idealno. Eto posle. Ostavit ćemo za kasnije, tako. Brzo, molim te, idemo na RS Ramazzotti, minut 40. Upravo tako. Da, gošće će nas pojesti, stoga slušamo te brzo. Nismo mi gladni. Kao što smo rekli, juče smo ostali dužni baš izveštaj sa koncerta Velike evropske zvezde, te ću upravo naredne minute posvetiti tome. Naša predstavnica pre dve večeri bila je domaćin jednom velikom muzičkom imenu. Naime, slavni italijanski pevač i autor pop muzike Eros Ramazzotti, srećom po domaće fanove, u dugu listu predstavnica svetske turneje uvrstio je i Beograd. Između ostalih i koncertom koji se sinoć održao u Štark Areni, pevač je obeležio svoj veliki povratak na muzičku scenu posle duže pauze. Nove pesme, veliki stari hitovi, više puta dokazan kvalitet i šarm italijanske pevačke zvezde Erosa Ramazzottija nije propustila ni naša ekipa. Mi vam u narednim minutima prenosimo delić atmosfere. Srpska prestonica, možemo slobodno reći, sinoć je predstavljala centar sveta. Virtuozni kant-autor Eros Ramazzotti obara rekorde dugih 35 godina širom sveta, a i dalje nastavlja u velikom stilu, pa je tako stigao i u Beograd. Veliku pažnju publike i karte za beogradski koncert su rasprodate u rekordnom roku. Svetska zvezda italijanske muzike poznata je po svojim romantičnim i melodičnim pesmama, koje su osvojile srca mnogih generacija, a njegove pesme su prevođene na više od 30 jezika i ostavile traga širom sveta. Svoj veliki povratak obeležio je novim albumom Battito Infinito, a u okviru svoje svetske turneje sinoć je održan spektakularni koncert koji je otvorio pesmom upravo pod ovim nazivom, a mnogobrojna publika ga je nagradila ovacijama i aplauzom. Dobro raspoloženi Eros nastavio je sa svojim vanvremenskim hitovima. Dobroveče, rekao je na srpskom jeziku, pa se prebacio na italijanski. Kako ste? Ponovo je progovorio na srpskom, a onda nastavio sa svojim hitovima. Hitovi su se ređali, a mobilni telefoni su obasjali arenu, kao i gromoglasni aplauzi koji nisu prestajali dva sata. Zato, ovo i jeste događaj koji će se pamtiti.